Hoću da me svi rejdate i da dobijem 80k, ajde. Hvala ti. Nije mi dovoljno. Kako se zove muđina usvojena čerka? Tuđa. Ulaganje u kriptovalute, pop 023. Brate, ja sam previše glup za takve stvari. Kad bi imao nekog mnogo pametnog dečka da mi kaže, e, uzmi 5000 evra, uloži u kriptovalutu, 100% ti se vraćaju pare, onda bi bio u fazonu nice. Ovako nemam vremena da pratim one grafove i da ja gledam sad ko šta ide, da će ovaj coin da padne, ovaj da skače i to, tako da, ništa toga. Tako da jebi ga. Zašto nemam 10.80?